Napokon Bali. Ovog puta bez zabrana, bez izolacije, samo čisto uživanje. Za mjesec dana video sam mnogo toga. Krećemo od ovog hrama majmuna gdje smo lepo dočekani, ali vraćamo se ubrzo na majmune samo da vidimo neke malo čudnije životinje. Ovo su voćni slepi miševi. Vidiš, vrlo su pitomi. Iako ima tu zube nešto i nije mi baš sve jedno. Ližu nas zato što smo znojavi, a kao vole so. Pa vole so i možeš mu davati onaj kao sok, ne? Vole so i šećer. Pa da. On ima ruku. Ovo je ruka. To je jedan veliki nokret. A viš pljunuo me je. Sad kad raširimo novu koronu. Baš sam imao pomešana osjećanja, malo su kao slatki, a malo su i gadni. Verujem da su mnogima majmuni gotivniji, pa idemo na majmune. Shit. They are coming. Ubud. Ja sam to upravo izgovorila. Kao naše babe što hrane golubove po parku i dede. Tako je sad posula i sad će nam se sjate ovde kao gomilu majmuna. Malo nam je, nas 3 majmuna. Malo nam je. Super stvar je kod motora što mogu da stanemo ovako usputno u neke hramove. Iako je, ja mislim, zatvoren, ali stvarno su lepi. Ili recimo ova crkva. Nije odakle. Motor sam iznajmio od istog lika kao 2020. i platio sam 45 evra za mjesec dana. Ostavit ću vam broj u opisu videa, pa zovite čovjeka ako ste na Baliju. Inače, ovako gorivo stoji pored puta. Sipam pun rezervoar za nekih 5 evra. I sipam na svakih 3 dana, recimo, zato što baš pičim, po 70 km tamo pa nazad, skoro svaki dan. I tačno tu pišu cene koliko ću da sipam, ne mogu da me prevare. To je ta količina litraža. U prvim danima idemo na jedno mesto koje mi je ostalo kao velika želja da posetim. Već sam ulaz nagoveštava da će biti dosta kipova, statua, ali ne malih. Ono što sledi je najviša statua u celoj Indoneziji. Ovo nije minibus, ovo je neki... Ne znam kako da definišem ovo, ali idemo da se vozimo nekih, ja mislim, 5 minuta. Evo, već ulaz je premoćan, a ovamo se kupuju karte. Ova statua se vidi sa raznih delova ostrva i zapravo je sa 122 metra do skoro bila najviša statua nekog hinduističkog božanstva na svetu. Da ne bi hodali po Čištini jer je oko 1 sat popodne, baš je jako sunce, hodali bi oko 25 minuta. Bolje ovako ko gospoda. Lijepi odmah. Lijepi, brate. Jedan od 3 vrhovna boga pored Brame i Šive, Višnu, jaše manje božanstvo Garudu, koji mu je kao konj. Garuda se inače predstavlja uglavnom sa glavom orla i krunom na glavi. Sad sam skonto da i ja imam orla ovde, plus ovo nešto što sam se usro. Može i liftom da se popne gore, 23. sprat i još neki sprat. Koliko sam video, sve unutra nešto kao da je istorija ovoga, što me iskreno ne zanima. Slike sa interneta idu sad. I da, naravno, košta 15 evra gore da se popne, što je skuplje od svega ostalog što smo platili. Tako da, ne. Ne, pa ne znam, mislim, znate koliko volim statue, ali kad vidim ovako nešto, evo je Garuda i onda imaju kao jaja ovde. Pa, ne znam, mislim, divni su. Ako ste novi na ovom kanalu, drago mi je, ja sam Candy, ložim se na statue i Azija je najbolji kontinent, jer evo, zašto bi bio normalan gelender kad može da bude mitološka zmija gelender? Evo, ovako mi nije bilo zanimljivo od Buda parka u Laosu. Jeste da tamo ima mnogo više figura, ali ove su baš veće i kvalitetnije. A pogledajte ovo, ovo je isto u kompleksu, samo je sve prelepo. Ljudi, idite u Aziju. Stepenicama dalje ka poslednjoj velikoj statui. Imali smo Višnu koji jaše Garudu, Garudu posebno, ovo je sad verovatno Višnu posebno. Raščlanili su ih. Idemo ka izlazu gde smo naišli na jednu tradicionalnu balinežansku predstavu.
Jedan od glumaca, čudno maskiran, pojavio se u publici i čak odveo jednog lika koji se iskreno dobro pokazao. Mislim da je ovo neka Monkey See, Monkey Do igra. Kad dođete gore na vrh, umorni od vrućine, pošto je nekih 2-3 popodne, sunce ubija, imate ovde u slopu karte refreshment. Možete običnu vodu, možete neki iced tea, ja uzimam iced tea od džumbira. Ogladni se takođe, hrana se naravno dodatno plaća, ali vrlo korektne cene za ovako turističko mesto. Smešteni smo u Changu, gde sam proveo najlepše dane izolacije, u smeštaju koji ne plaćamo mnogo, naročito što delimo nas 4. Inače, išao sam sa 3 drugarice, kasnije nam se priključila i 4. Changu je mesto za mlade, za surfere, za ekspate, sa najslađim kafićima na svetu, finim plažama, ali je udaljen dosta od najbitnijih atrakcija, a mi svaki dan idemo negde. Crkli smo motorom, sad smo slučajno došli bukvalno na ovu plažu, bilo koja, samo da se okupamo, da malo prekratimo, jer stvarno motorom kad voziš sat vremena već si baš umoran. Neka ceremonija sahrane je na plaži. Već sam pričao koliko plaže na Baliju nisu neke, ali ovo mi je super što se ova plaža zove Kraljičina plaža i onako baš simboliše Budva. Šalu na stranu, nije toliko loše, stvarno je lep pesak, lepo je gaziti po njemu, ali nisu Maldivi, nekako u glavi imaš kao Bali, Maldivi, Sejšeli, to je sve isto. Jedna od stvari koje su mi bile blizu 2020. ali su bile zatvorene, bukvalno je policija dežurala i ovde i nisam mogao da dođem, to je Tanah Lot. Nešto čega se sećam da tu ima zmija oko tog hrama, pošto je on u vodi, onih otrovnih morskih zmija što mi je ovo. Kako se zove ovaj? Sid? Jel Sid? Iako sam mislio da sam rano relativno došao, kao 9:30 je već u stvari. Brda turista ima, ali kakvi talasi, sad ćete da vidite. Naravno, kad hoću da snimim, tad nema velikih talasa, ali nebitno, ajde da vidimo taj Tanah Lot. Zanimljivo stvarno hram videti na ovako ostrvcetu, ali evo, talasi su još uvek tu i ja ću se skvasiti. Treba nam oseka da bi se prešlo tamo. Mislim da bi trebalo da sačekam par sati. Na Baliju se nikad to ne zna. Mora da se računa i da se gledaju sajtovi. Bukvalno gledam samo penu ovu i da pobegnem jer iza mene stena, nemam gde. Super sam pobegao u pećinu gde je ovaj čovek sa zmijama. Ekstra. Tanah Lot mi je uvek bio kao neki Tanah led. Kao stao je na Tanah Lot. Ja sam mislio to je kao samo hram i kao okej, vidjet ću ga kratko i to je to, ali pogledaj ovo ovamo. Mislim, generalno kao svašta baš ima okolo. Videli ste hram u moru, a sad je red na hram u jezeru, do koga nam treba jedno 2,5 sata motorom, levom stranom, ali jako se brzo naviknete. Evo smo svratili u Bijelu Palanku. A kad staneš ovako sa strane puta i jedeš i ne znaš šta naručiš, ovo je najbolje od svih jela što smo naručili, ovo je kao salata. Dobra je piletina, nije loša. A nije loša, nego u ovom obliku baš, kad vidim da je životinja, tad mi se, ne jede baš nešto. Na brdu smo, vreme je dosta šućmorasto, ali nema toliko magle, moći ćemo da vidimo hram. Ovo je jedan od najbitnijih hramova na Baliju, a Beratan u imenu je po jezeru, koje kada naraste vodostaj izgleda kao da ovaj hram pluta na njemu. Svašta ima u ovom celom kompleksu. Inače, osnovna cena za ovaj kompleks i za hram, za jezero, je oko 75.000. Mi smo dodali za 125.000, imamo još neke aktivnosti. Te aktivnosti su bile na 11 km odatle, mislim da je to neki cvetni park ili tako nešto, ali nismo otišli jer nas je uhvatila kiša na motoru. Srećom u lokalnom marketu smo kupili i kabanice i dobre pamučne čarape, sve za nekih 3 evra, no vratimo se hramu jer i ovde svakako svašta ima. Ima kao neki mini zoo vrt gde smo videli cibetke, životinjice od čijeg izmeta se pravi najskuplja kafa na svetu, Kopi Luvak. Kad smo kod digestivnog trakta, ovom triceratopsu ću da uđem kroz usta, a izaći ću znate gde, usput dosta nekih kaktusa, jako gotivno.
Na izlazu, naravno, Azijati te uvek iznenade šta sve njima padne na pamet. Evo i ovaj vulkan pored, tek sam ga posle izvalio. Legenda kaže, ne mogu legende više. Još jednom ću pričati o tome kako je sunce bitno, bukvalno je malo pregranulo i suzona sam, evo ti 50 evra, samo da ima sunce, koliko je sve lepše. Stali smo sa strane puta da popijemo po jedan kokos od 20.000 i da pustimo drona malo na ovu lepotu. Pre nego što nas je kiša uhvatila, stigli smo i na vodopade, međutim put je takav da ne bih rizikovao ja da vozim, vozili su nas neki lokalci za malo neku nadoknadu, iskreno jako uzbudljivo. Sve mu verujem. That's savage in me back and I'm backing it happening, ready to blow. I remember doing deeds with Deji from the street, they left me on my own. Mom kept asking me about how I got the P, I told her leave it mum and grow. Then they're ringing off my phone, then they're ringing off my phone. Times changed but mine's made though, I ain't got life. Stigli smo. Čak i kad smo stigli, još ima da se hoda, ali onda... Ovo su jedni od najlepših vodopada koje sam ikad video. Moram da jurim taj vodopad, slobodan ko ptica da letim na jug. Kida scena, zauvek ću pamtiti ovaj dan na Baliju. Ovaj dan na Baliju, ovaj dan na Baliju. Ejo, TLC, sestre, hvala na pesmi, ti desi, evo me na pravoj adresi. Vodopad je nešto kao kontra gejzir, bukvalno izneverovo, sve je amazing. Srećom nije pretoplo, samo je vlaga, tako da je polu teško da se penješ sad ovde. Ili nekome i baš ne polu. Da, ima i ovaj, ne znam koji je bolji, ne znam koja je fora, ne znam koji je koji, ali svuda je voda, ovaj Bali je prelud, idu scene motora. Ova stvar me vozi, vozi me ovaj bit, ko motorizovani mali Bali nežani. Lep dan uvijek se naporno završi, iako postoje ovi motorići što nas voze da nam potpomognu. Svakako jedan deo prelazimo peške, ali je ne da je vredno, nego... Ne, mislim, priroda je ovde stvarno. Indonezija je najmnogoljudnija muslimanska država, međutim jedino hinduističko ostrvo je Bali i zato je tako poseban. Bali je vrlo spiritualno mesto gde su yoga centri i slično. Nisam mnogo snimao taj deo svog putovanja, ali evo imam nešto malo. Mesto je predobro, krenuli smo dan sa meditacijom, onda sound healing, ecstatic dance i onda ručak, a sve sa pogledom na more. Za nekih 12 evra, što je stvarno okej, da, pili smo kakao. Ovo nema nikakve veze sa religijom, samo fizički i mentalni boost, a koga zanima hinduizam, barem ima hramova u izobilju unaokolo. I uglavnom kad motorom stanem pored puta, hramovi ne rade, ne znam zašto. Ovaj radi i nikog nema unutra, ali ono, potpuno random hram, ali detalji kao neverovatni, baš je lepo. Vidio sam guštera koji je identične teksture kao ovo drvo. Ne znam gde je otišao. Još jedan od hramova gde sam bio 2020. ali su panduri dežurali i ovde. Pa smo onako sa spoljašnje strane bili, ne mogu da se setim da li sam snimio, ja mislim da imam te snimke. Koliko bi nam to značilo tad kad nismo kao ništa nisi mogu ni more, ni hramove, ni ovo, ni ono. Baš bi nam bilo gotivno da vidimo ovako nešto. Mogu da se i operu ruke ovde, ali imaju neke bube, mravi, šta je ovo u sapunu? Flejba. Kako su lepi ovi hramovi, podsjećaju me na Tajland ili na Ajutaju ili na taj neki osjećaj kad vidite prostranstvo hramova. Naravno, niđe veze ovako stilski. Ni miris u vazduhu, čak nije Tajland, ali ne znam zašto me podsjeća na to. Ovo je nedeljni market, znači samo nedeljom ovde možemo da dođemo. Ima dosta ovih slatkih štandova, a cene uopšte nisu visoke, s obzirom na to da su većina kupaca belci. Super mi je što je kokos u visini glave ovako. Inače, ovo je još jedan market
koji je možda čak i veći nego ovaj La Brisa market i on je svakog dana, tako da ću ovde svraćati, već sam uzeo neke 2 košulje. Evo ga opet kokos u visini moje glave i sada vidimo još nešto u visini moje glave. Mađa frut ili Maja, ne znam kako se čita, ali je baš zanimljivo. Ovo je jedna plaža u komšiluku koja podsjeća na plaže Uluvatua, koji nam nije baš blizu. Ova plaža je super ako ste u Changu, a ne želite da idete skroz do Uluvatua, jer stvarno podsjeća sa ovim kamenjem. Dosta instagramično, dosta liči na neki Island, a ne na Indoneziju. Malo je taj crni vulkanski pesak i dosta kamenja. Ne znam kakve su ovo stvari koje se nalaze na plaži, ali baš čudno. I naravno zalasci na ovom delu ostrva, jer smo skroz pri jugu, su fenomenalni. Kaća meditira, Marija meditira, pozdrav suncu. Nakon 15 dana Changua menjam smeštaj u Sanur. Sanur nije nešto što mi se sviđa, ali plaćam 10 evra noć, što je stvarno dobra ušteda. Strava je, bukvalno kao probudiš se i wow. Plus, najviše zbog toga zato što je dobra pozicija za ekskurzije. Da pičimo, da vidimo Rice Terrace, ne znam, Ubud, onaj Monkey Forest, svašta nešto, mnogo nam je bliže odavde. Sve to gledat ćete u narednom vlogu, jer sam svaki dan negde bio, zaista ima dobrog sadržaja, no vratimo se na Sanur. I ranije sam bio u Sanuru i sećam se da plaže nisu baš neke, ali, kažem, dobra pozicija. Osim toga, Sanur je dosta mirniji nego Changu, nema gužve, možete da iznajmite bicikl, lagano je mesto, malo mladih ima, više sam penzionere viđao ovde. Uopšte ne mogu na kameri da dočaram koliko je ovo mesto posebno. Nekako bez veze izgleda na kameri, a uživo Indiana Jones fazon. Lara Croft. Lara Croft. I ti malo ličiš na Laru Croft. Malce. Kornjače, da, zmajevi. Zmaj kornjače. Što da ne? Oaza usred džungle. Smokve ovde padaju. I to baš su crvene. Malo pre sam se okliznuo na jednu. Nisu to smokve, ne znam šta je ovo, vegetacija je ovde stvarno nenormalna. Evo, ako ovo nije Indiana Jones, ne znam, brate, gledaj. Ono čega na Baliju ima u izobilju, vodopadi. Pazimo na komarce, paukove, zmije, sve što može da ovde hoda. Došli smo na vodopade, ali smo se ubrzo vratili nazad. Dakle, 200.000. Dakle, nema šanse. Ovo nije skupo, ali je 3 puta skuplje od bilo kog vodopada. Ono što nismo znali je da ovo nije turističko mesto, više se dolazi sa svrhom jer se organizuju neke ceremonije, tako da drugi put. Nema šanse. Tako da ništa, ali ima vodopada, ima drugih, ima lepših, ali nebo zna. Tako je, ima i oni koji su besplatni, ali nije uopšte u pitanju cena, nego više princip, ali i cena, da se ne lažemo. Mesec dana na Baliju treba uštedeti, jer 12 po 12 evra, pa koliko je bre to na ovu skupoću? Ja rekao, aj usput vratimo i na ove vodopade. Mislim, kao vodopadi su cool, ali ovo. Kako volim Aziju. Bambus, najbolje drvo ikada. Da, nije. Ne mogu za svako drvo da kažem da je najbolje. Evo, paprat je isto jedna od gotivnijih biljaka, ali palma je možda najbolja, pa onda bambus. You arrived. Your destination is on the right. Tamo je vodopad. Ovo je nešto kao poluvodopad, a tamo je u stvari glavni vodopad. Naravno, opet se gaca ovde. Ali to sve ništa nije problem kad si na 30 stepeni. Hladna voda baš prija. Ili kad si na Baliju, recimo. Mada to ja najmanje mogu da kažem, s obzirom na to šta sam sve doživeo ovde ranije. Ali zaista, pogledajte ove vodopade, više ni ne znam koji je kao glavni, ovaj verovatno nije, mislim da je ovaj ipak.
pozadu Sanur na kafu sa avokadom, ne znam zašto je to ikome palo na pamet da pravi, jer iskreno je bez veze. Ovih dana dok sam bio u Čangu, uglavnom su na plažama belci, čak se zapitam zašto se Indonežani ne kupaju i onda sad shvatam, ovo je vrlo indonežanska plaža, baš malo belaca ima. Sanur, nova baza za ekskurzije, možda i zanimljivije nego u ovom vlogu, sledi uskoro i taj video.